No, da ovaj, kolek ćemo ovaj trenutak. Ajdemo da vam može da uveličimo. Ne možemo. Nema veze, osvojenih 696 metara nadmorske visine. A mesto ovo je pod Černikem. Znači idemo u pravcu Kremešnika. Kremešnik, tam sam bil. Tako. Dema se odmara u hladovinu, zaslužila je. Evo, izašli smo, od tuda smo se popeli. Bilo je naprno, idemo u onu pravcu tamo. Dakle, 696 metara nadmorske visine. Ho, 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 ho. Obavezno, tu je obeleženo, tamo je obeleženo. Evo ga na onom drvecu tamo. Dakle, super. Idemo dalje.